Ajde, Despiću. Mora bude realan, pa ne mogu. Ne. Stepiću, baš si... Dobro se potrudio. Baš si party breaker. Zokilube, dobro se potrudio. Baš si party breaker i stvarno... Nisam pa... A Ma jesi, brate, posto si da ne kažem šta, ne mogu da kažem da me ne psuju. Ali ljudi, pogledajte Miroljuba. Ja rekao da nije ovo Terminator. Aplauz za njega i njegovu koreografiju. Vrati naočare. Ja stavio i naočare. Vrati naočare. Sve. Baš si party breaker. Mislio sam da si malo veći frajer, ali nisi, već si jedan... Tvoja pesma, ovakva koreografija. Ne, pa dobro, ali mislim, ne mogu da se prodam za pesmu. Nije dobro pevo. Ne, na ča nije bio čist. Na ča. Nije čapi. Na čap. A Šta je falilo, Despiću? Joj. Ajde te čujemo šta će da kažeš, molim te.